Ništa, idemo intimne kuglice. Znate ovo, Mine... Jo, Bože, intimne kuglice. Naravno. Izlačite sami se na tebe. Pa naravno. Ne, neću, ali izlačiš. Da. Mogu. Ali sva tri ćete biti slične. Da, da vidimo samo na ekranu što nam je ponuđeno za Milicu. Imamo četiri pitanja. Tako je. Znači, Mensa, Ispala, Gospoda i Budi Bog s nama. Ti si izvukla trojku, dobro. Navedi je li to Budi Bog s nama? To je Gospoda. A, dobro. Aj, maj. Navedi najbizarniju poruku koju si dobila u inbox na nekoj od društvenih mreža. Verovatno je konkurencija ogromna. Ogromna. Da. Ne, stvarno ne znam koju bih izdvojila. Pa nekako je tebi onako najdraže. Evo, ne mogu. Šta mi je kazna? Ali imate kazne? Ne, danas nećemo da kažnjamo. Nemojte, ne znam ko je najbizarniji. Ima ih dosta. Pa je bilo ono kao, čao, poznamo slatka si, lepa si, kad ne odgovoriš, odmah piše kurvo, raspala, ubiću te, blokiraću te, da Bog da... Pa ima i toga, do toga da obrišu posle poruke kad uđeš ili tako, to nešto. Ima golišajih slika? Nema kod mene. Ništa? Sirote. Pa je li čekiraš one requests? Pa ne, ne ulazi. Tu je blago. Možemo mi nekako tebi da prosleđujemo to blago? Da se ti jako uživaš. Znaš kako bi to bila jaka rubrika kod nas? Da, to bi bilo... Pa to je sjajna ideja. Ja ću sve da ti šaljem. Šaljite mi šta ne otvarate. I više me ne vidiš kod sebe. Evo, to ne radiš ti, to tebi šaljim. Dobro, okej. Jel vraćam? Da. Ne daješ mi Mirci. Izvali. Mirci. Da, vidimo šta ima za Mirku. A za kada ti to treba? Bračni drug, Lagano i Nirvana. Broj 1. 4, koliko ja vidim. Pazi, ja sam čorava pa vidim. 4, dobro. Nirvana, navedi jednu situaciju iz proteklih par godina gde si se skroz opustila. Opustim se svako večer kad svi zaspu. Tad je mir i tišina i vreme samo moje. Kako izgleda tvoje opuštanje? Pa nekada, tek tad... Sedem i skuvam kafu i tad popijem kafu. Uveče piješ kafu? Pa mogu da zaspim ja sad ako treba. Vjerujem, ja sam zaspim. Zaspim sad i četiri noć. Molim te, zaspi sad. Ja mogu i da zaspim ako treba sad. Odi, legi u kilo. Možda si glumica, to je okej. Mogu da zaspim. Možda se, ja ću da te češke, imam i dugičke nokte. Znaš kako ja češkam? Kako bilo jako, sad stvarno zaspi i spava do kraja. Nisi, ne diraj niko normalno, sve probudim. Ja bih bila najsrećenija. Baš bih ti bila zahvalna. Nekada to bude da okrenem nekog ko mi je drag, pa da pričam jako dugo s njim. Nekada je samo da ćutim, nekada krenem po mahnitalu da čistim i da sređem, da bi napravila red u glavi, tako da zavisi. A nikad se ne namažeš uljem, skroz ideš po pločicama kao da si puž. Kliziš ovo. To je za opuštanje toga. Ja sam vizualizovala tebe u toj probaću večer. Nađeš me po pločicama. Sjajno izgleda. To je to, puš golač na glasi. Imaš i kučicu. To je stadion iznad, okej. Evo, izvoti. Goce je na redu, da. Da, vidimo. E, ja sam dobila kec. Plastičan maraton, minus i plus i nekvalitet. Ovo je jedinica, on sad zgleda sad. Koja je najveća razlika u vremenu između najkraćeg i najdužeg seksa koji si imao? E, sam ti rekla. A sama si izvukla, drugo nije tako. Ko ne plati na drini, plati na ćuprio. Kako si rekla, izvini? Da, ovo je baš zahtjevno. Koja je najveća razlika u vremenu između najkraćeg i najdužeg seksa koji si imala? Dok je to trajalo, kao? Ne određeno pitanje. Pa da, trajalo. Znaš šta, kako, evo ova gospođa sigurno će da potvrdi isto. Kako ulaziš u neke godine, valjda naučiš da to sebi sve prilagodiš, da ti bude vrlo brzo i vrlo jednostavno. Da bude optimalno. I sve bolje i bolje, jer ove udarače od 4 sata, znači, ne mogu da podnesem. Razumeš? Ti što misle da nemaju pojma. Prvo, ne može niko 4 sata tvrdim životom svojim. Molim. 4 sata? Ma ne možete mi budala ovi koji su novim cijalisima, kamagrama, viagrama i to ti ne znaš šta brže. I postaš to pitanja takva, vidiš da imaš destataciju. Pa znali, ja sam... Ne, ali ja se družim sa muškarcima koji sa mnom pričaju kao da sam muškarac, razumeš? Čekaj, brate, baš to i kad koriš, baš ti šta je 4 sata? Znaš vic taj? Pa ajde, ispričaj vam. Jao, ali ponovo će... Dobro, evo, došao neki lik u apoteku i s vrata viče daj mi Viagru. Jer mu je drug rekao, brate, popiješ i ono, danima možeš, ne pada. I on, znaš, i kaže, idi ovamo u apoteku, lepo dođi, šapni ono ženi,
I ona će ti dati, nemoj baš da se dereš. Sad ovaj je došao u apoteku i kaže, svinjam jednu Viagru. Dobro. Ona kaže, sledeći put ne morate ni da kažete Viagra, samo pokažite prstom koliko vam treba. Dobro, dolazi on sutradan i ovako sa vrata viče. Kaže ona, ste vi normalni, šta će vam 10 Viagra, juče ste popili jednu, kaže, hoćete da se šlogirate? Nije kurva došla, daj mi kremu za ruke. Tako da ti je to to. Odličan. Bravo, prinče. Izvolite, čini u lopu. Sad Neša i ti. Da vidimo. Čekaj, kako smo rekli? Vrlo dobar 4. Princ od Branja Bostana, senzibilitet ili kanal. Broj je 3. Senzibilitet. Da. Poređi naše gošće od manje harizmatične ka harizmatičnije. Ovo je grozno, grozno. Dobro, pazi, mogu, znam da je Goca nikad neće ništa da zamiri, tako da ću da kažem, ajde, na primjer, Goca 1. Mogu ja da budem. Tako je, poslednja. Goca je najharizmatičnija, to... Tvrdim na estradi. Dobro. Tako je. Vidi, krenulo je tako da se... Pa neće sigurno da ti zameriš što će znam. Prvo potrebno da će da zameriš. Krenulo je, mislio sam da će biti na petije. Ti si južnjakinja, tako da mora da ideš na drugo mesto, a ti volim te od malih nogu, pa... Ma sve u redu. Čekaj, kada je to rečenica, volim te od malih nogu, pa što miš koliko Mirka ima godine? Kako miš, voliš Mirku? 26, koliko ja znam. Ja sam rekao da sam 2 godine mlađi od godine. Ajde pogledaj. Ajde, uglaću napred, za bolje reci. 93. Koje? 93. 93. Ti si 90. Pa vidi, ja kad sam gledao Ljubav, Navika, Panika... Ti si 91. Pazi, od mali nogu. Dobro, da, Mirka ima. Pazi, koliko sam imao godina kad sam imao Ljubav, Navika, Panika? 14 sam ja godina. 14, znači ja sam imao tip... A šta si rekla da si 90-o? Znači ti si imao 11. Znači, 11 godina sam imao i žurno sam pratio to. Avo, pa dobro, Mina. Zadovoljna si, ok. Da, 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 jako dobro. Ja nisam zadovoljna, ni malo nisam zadovoljna. Dobro, hvala vam, aplauz za goste, dobri ste bili. Ovo je špicata za emisijata.